Danas je Pirot domaćin četvrte sednice Skupštine Nacionalnog saveta Romske nacionalne manjine i mogu da kažem da je meni drago kao domaćinu, grad Pirot je domaćin, da se ova sednica održava ovde i to je jedna dobra praksa da Nacionalni savet zaseda ne samo u Pirotu, nego i u drugim gradovima Republike Srbije, prosto zbog približavanja ljudi koji rade u savetu, zbog prepoznavanja njihovog posla koji oni rade i zbog upoznavanja sredine u kojoj živi romska nacionalna manjina. Naši gosti su juče obišli naselje Rasadnik, gde je najveća koncentracija romske nacionalne manjine. Imali smo jedan zajednički sastanak sa predsednikom saveta mesne zajednice i članovima saveta, sa ljudima koji su prosto bili zainteresovani da upoznaju članove saveta, delegaciju, a zatim smo nakon tog sastanka i obišli naselje da bi naši gosti stekli uvid u kakvim uslovima Romi žive u naselju Rasadnik. O njihovim utiscima oni će vam sami reći. Danas smo pre ove sednice Skupštine imali sastanak i sa gradonačelnikom Vladanom Vasićem, gde smo popričali o svemu onome što se radilo do sada, što radimo zajedno i mogu da kažem da je gradskoj upravi i velika podrška su nevladine organizacije kojih ima ukupno 6 i bez njihovog aktivizma sigurno ne bi bilo i ovolikog napretka. Mi smo tu da uvek podržimo njihove projekte sve u cilju unapređenja njihovog položaja sveukupnog, inkluzije. Smatram da su Romi u ovoj lokalnoj zajednici u gradu Pirotu praktično uklopljeni u naš život celokupne lokalne zajednice. Nema tu nekih odstupanja, ali moramo svakako da radimo još više i još bolje zajedničkim snagama da nam život svima nama bude ovde lakši i bezbedniji. Od pre 20 godina se ovde intenzivno radi. Dovoljno je da samo prošetate naseljem da vidite što se infrastrukture tiče. To naselje ima, znači, kao i naselja u gradu Pirotu, rešenu infrastrukturu, asfaltirane ulice, uvedenu kanalizacionu i vodovodnu mrežu, rasvetu. Znači, što se infrastrukture tiče, to je stvarno jako dobro. Većina naših Roma radi, problem zapošljavanja i dalje stoji, da tu treba pronalaziti mehanizme, načine kako upošljavati ljude da mogu da svoje porodice izdržavaju. Pomenuću projekte Evropske unije koji se rade za socijalno stanovanje, gde će 20 porodica romske nacionalnosti, gde ćemo im preko ovog projekta obezbediti mnogo bolje uslove za život njihovih porodica. Tu je i stan koji je gradska uprava preko tog projekta opremila, upravo za one mlade ljude koji izlaze iz hraniteljskih porodica i koji do vremena dok se ne osamostale i nađu neki svoj put mogu da borave. Takođe, pomenući i projekat koji je u toku, a to je Romacted program, to je grad Pirot aplicirao zajedno sa udruženjem Ternipe i ono što je negde njihova potreba bila, to je osnivanje Romskog kulturnog centra. Na domak smo osnivanje Romskog kulturnog centra koji će biti u obrazovno-vaspitnom razvojnom centru Pralipe. Taj objekat je sada u vlasništvu grada, tako da ćemo imati uskoro i Romski kulturni centar.